pozdrav za sve. Hoću malo da pokažem vam za magnet. Otvorio sam novi kanal, Magnet Fishing. A onaj stari imam već dvije godine. Dvije i pol godine. Zove se Magnet Fishing 4200 pound. Otvorio sam novi kanal Baznija Magnet Fishing. I sad vam pokažem koje ima magnete. Imam veliki magnet od 4200 libri, ne znam koliko je to kila sad. Ovo je najjači magnet što ima, nema niko ovakvog magneta. To je Amazon jedan napravio i to je to. Još to se sveže ovako, mota se trakom. Sad kad budemo sutra idemo na snimanje, da pokažemo, bit će videa koji šta. Bit će puno. ovaj manji magnet, on je od 2000 pound. A ne znam koliko kila. A taj ja znam, možda lupa, ne pojma. Puno je jak. Ne smiješ se blizu staviti. Ovaj može veliki auto da izvuče. A ovaj isto jak je, ne znam kila koliko je. Ne mogu da kažem. Ne znam, u kile, zaboravio sam. Ima ovaj treći, jer mogu blizu da stavim magnete. Ovaj treći magnet, on je jako dobar, jel? On izvlači sve. Kao i ovaj. Ima na 5-6 neki magneta. Ima onaj što ovako ide ozgo. Ovaj je isto dobar. Al pratite me, bit će dobri videa. Pričat ću na naš jezik. Tako da ovaj, ne razumiju svi. A onaj drugi kanal, ako hoćete, pogledajte. Na ovaj kanal ću samo snimat naš jezik, da znate. Da bolje se razumije. Aja. To je to. Ovo je ona kuka. Ona se otvori ovako. Ovako. On zovu treble hook. A ovo je... Ona se otvori, ne na ovu stranu. Ovako. Otkad on je podmazano. Mora još. Evo ga. Evo ovako. I to se baci, ovo nema kuka, ova vadi sve, to ćete da vidite u videima. I u testeru sam našao. Ali na drugom kanalu. Ali sad na ovom kanalu, novom imam dva videa, sad ću početi na ovome kanalu. Da snimam što više, to zavisi od vas. Ako me budete pratili i gledali, ja obećajem da će biti interesantno, smiješno i zabavno. Znači to, tiče magneta, ovaj magnet, nadam koliko on je najjači što tiče. U čitavoj Americi. Evo, vidite koliki je magnet. Ne mogu... Puno jak, vidit ćete kad budemo snimali. Ova isto, evo ga. Od 2000 je malo lakši. A ovo je veliki težak, ovo je dobro za mišiće. Tako, ako sutra idem da snimam nove video na ovaj kanal, ako hoćete gledate i onaj kanal, subscribe ili šta hoćete, ovaj ćemo snimit kanal. Snimio sam, to jest otvoren novi za vas, da eto, pratimo se, da pratite, da gledate, da se smijete, da vidite šta ima interesantno. Na onom drugom kanalu, Magnet Fishing 4200, to je ovaj veliki magnet. Tamo ima lijepi stvari što sam našao, morate da pogledate. Interesantni stvari. E sad ovaj novi kanal. Ja obećavam da će biti funny, mislim smiješno.
Biće smiješno, interesantno. Eto, ima dva videa, ta prva, ali sam nije onako snimio, bilo mi na GoPro, pa sam i ovaj snimio. A sad od sutra ide na naš ovako jezik, pa ćemo pričati da se razumije bolje. I ovo sam Aksuz otvorio za vas. Da lakše me razumijete i tako, ovaj, obećavam da će biti interesantno. Pogotovo ovaj magnet. Ovaj magnet nema niko. Čitav u Americi. To su napravili jedan magnet i čim su ga stavili na YouTube, na onaj Amazon, ja sam uzeo, platio ga $280. Ovaj jedan. I jedan je bio i prekinuo se, nisu pravili više ovake. A vidit ćete eto koliko jak i šta je i ovo ono i ako budete gledali drugi kanal, vidit ćete da ovaj, je stvarno izvuče biciklo iz mosta, neke šipke, nema šta ne izvuče. Tako, ovaj, eto, otvorio sam novi kanal, pa ćemo da vidimo šta će dalje da bude. Sutra idemo na snimanje, pa bit će interesantno, ja vam obećavam. Ovaj novi kanal je Bosna Magnet Fishing. Imam dva videa na ovome novom. E sad idemo dalje pa ćemo tu da naberemo još puno. Na ovom drugom videu imam 325 videa. Et, ja sam vam pokazao šta ima, koliko ima magneta. Ovo ono je sutra idemo pa ćemo da vidimo. Puno pozdrav. Sad ćemo se družimo i tako. Eto, bit ćemo interesantno. Ja obećavam. Alright. Pozdrav svima. Vidimo se sutra.